pozdravim ti Uber i Maksimo, dobrodošao u kada sam na ponovno izbavljanje tople čokolade, kao što vidite ovo sad čini mi se okej. Okay. Ajde da približimo kameru da vidite, dobro vidite. Kao što vidite tople čokolade, jao ispredio hajpet, dobro. Ajde da mi probamo tople čokolade, na drugo ćemo klip jako dugo. Ok ljudi, ocena od 1 do 10, čista desetka. Zaboravio sam samo što da kažem, ova topla čokolada pomešana sa mlijekom Dr. Edgarovo. Ovo je jako dobro, ljudi, preporučujem da probate, ljudi, imate se čekaj, postavite like, subscribe se na ovaj kanal. Ovo je jako ukusno, što možete se oduševiti, nećete se pokajati, što možete se oduševiti. Ova topla čokolada je sve su dobre, preukusno. Ona bila je malo bolja, ali opet i ovo je dobro, ljudi, to je bilo što. Ovo je crna čokolada koja liči na puding, tako će pisati. Ispravljanje topla čokolada koja liči na puding, tako će pisati u naslovu ovog videa. Ljudi, to je bilo to što tiče ovog videa, se nekaj pa obazovno zvećete like, subscribe-ajte se na ovaj kanal, mi nastavimo sa Mario Party 9 klipovima i sa Super Mario Bros. Deluxe. Nastavimo s takvim klipovima, mi se idemo u sljedećem klipu. Ćao!